Petroviću, izvini, Popoviću, izvini, Petroviću. Dođi ovamo, sine, dođi. Dođi. Gde si ti? Jutro, direktore. Ajde, uđi, molim te, uđi. Uđi, staj. Uđi, nešto te pitam. Kako si? Dobro, kako ste vi, direktore? Dobro, što? Pa mislim, od juče, od svadbe. Jeste se otreznili? Jesam. A ti vidim, fino si zaradio. Pre svega pošteno. Svirao sam dobro koliko i muzičari koji su već bili plaćeni. A i mladu smo jeftino dobili. Koliko? 10 eura? Pa jest, ali igrao sam na kartu da im se žuri, pa da kasne kod matičara. Kapiram. Lepo radiš. Sad ti je jasno da jedan deo love moraš da vratiš školi, pošto ti je škola namestila tezgu. Razumem? Razmišljao sam o tome. Mislim da je 10% pošteno. Loše misliš, 50% je pošteno. Direktore, nemojte, molim vas. 70-30 i ni dinar više. Ajde, dobro, u redu, daj lovo, ajde. Ajde, lepo, ko ljudi da radimo. Šta je ovo? 120 eura? 30%. Ej, sve sam video šta radiš. Uzu si oko 600 eura. Dakle, još 80 eura. Radimo ko ljudi. Tako. To je to. Slušaj me sad dobro. Sad ćeš sve ovo da daš jefti. Da ofarba radijatore, ali samo u tvojoj učionici. Znaš? Ne razumem zašto. Zato što je bio kum. Istrošio se. Ostao bez dinara. Sevap je. Znaš, vidi, ne sme da sazna da sam ti ja dao tu lovu da mu daš, da ne misli da nešto muljamo. Jer hoću nekako jefti da pomognem. Onako. Čista srca. Dobro, bez brige. Ajde, piči. I zapamti, ljudi su najvažniji. Razumeš? Važno je da brinemo o ljudima.